niko ne može da veruje da se ovo dešava u jednom Elemiru. Znači, ovo je prvi put se dešava u selu. Jedino šta mogu da kažem, da konkretno mene, a nadam se ni sve ove ljude, ovo neće uplašiti. Mi ćemo nastaviti da izražavamo naše mišljenje. To je nešto najnormalnije. Ništa mi loše ne radimo. Zašto mislimo drugačije? Da li treba auto da gori, kuća da gori? Moje dete je ugroženo, moja žena je ugrožena. Da, u kući su bili supruga i malo dete. Tako je. Da li treba svi da stradamo zato što drugačije mislimo? I što si teo dobro svojim mešta. Tako je, što sam teo nešto najbolje, nešto iskreno, čisto.